Danas prisustujemo otvaranju objekta na helidromu VMA. Objekat je veoma značajan zato što nam obezbeđuje uslove da se smesti posada helikoptera, da se smesti sa organi unutrašnje službe, kao da se smesti sanitetsko osoblje i lica koja se prevoze sa helikopterima. Ovo je inače faktički jedini heliodrom u Republici Srbiji koji obezbeđuje uslove za sletanje dva helikoptera istovremeno na dve pozicije, obezbeđuje uslove za sletanje danju i noću i svim uslovima. Veoma značajan za RV i PVO, veoma značajan za vojno-medicinsku akademiju i veoma značajan za sistem.